U 31. kolu Srpske lige Istok Pirotski radnički sutra gostuju u Svilajncu gde se sastaje sa ekipom tamošnjeg radničkog. Domaćin se bori za opstanak. Pirotski radnički je izgubio dve uzastopne utakmice, ali je veliki favorit u ovom susretu. Do kraja prvenstva Beli nemaju pravo na grešku. Imaju dva boda više u odnosu na drugoplasirani Temnić. Susret se igra od 17 sati. Ovog vikenda na programu su susreti 28. kola zone Jug. U Dimitrovgradu se sutra igra komšijski derbi. Balkanski od 17 sati dočekuje ekipu FK Tanasko Rajić. Pirotsko jedinstvo u nedelju od 11 sati dočekuje na svom terenu ekipu Mladost iz Medoševca. U pretposlednjem 21. kolu prve rukometne lige Istok, ORK Pirot u nedelju dočekuje ekipu RK Hebe iz Bujanovca. Utakmica se igra u hali Kej od 19 sati. Međuokružni nivo takmičenja ovogodišnjih malih olimpijskih igara biće održan u ponedeljak u Pirotu. Takmičenje je u hali Kej od 11 sati. Lekarski pregled je obavezan, a potvrda o pregledu ne mora da bude u takmičarskoj legitimaciji.